Hoćemo reč novinarski, tipično trivialno. To je reč koja dovodi do toga da mi svoje živote smatramo trivialnima, ali kogod da smo i šta god da radimo, naši životi su sušto čudo. Dakle, svako od nas je pravo čudo. I veliki srećnik na lutriji života, baš mi, a ne neko drugi, se zapatio i živi ovaj život. Šta je bilo pitanje? Da li su vaše knjige tu da nam ukažu da ne, svi nisu, imamo manje više slične probleme i da... Moje knjige nisu tu da ikome i na išta ukažu, jer ja ne volim ovaj deljenje savjeta i ne bih ja tu vrstu odgovornosti preuzimala uopšte na sebi, imam ja dovoljno i bez toga, ne treba mi to. Dakle, te knjige su tu zato da bude lakše meni. E sad, ako i vama bude lakše, utoliko lepše. Malo što sam pričala napolju, dakle, obično me pitaju zbog čega su moje knjige u prvom licu i zašto ja ne stavim sebe u treće lice, pa promenim imena svojim junacima, to će reći mojoj porodici, pa onda sve to može. Dakle, ja mogu u svakom trenutku svako od svojih priča da stavim u treće lice, da izvršim promenu, izmislim imena i u redu. Međutim, imam samo jedan problem. Ja pišem humorističke priče i smatram da niko nema pravo da se smeje nekom drugom i podsmeva sve dok ne pokaže da ume da se nasmeje samom sebi. I sve dok je tako, dok budem pisala humorističke priče, će one biti pisane u prvom licu. Najteže je nasmejati se sebi. I tu negde je zapravo i najveći savet. Ako uspete sebi da se nasmejete u mnogim situacijama koje doživljavate na dnevnoj bazi, biće sve mnogo lakše. Meni je samo žao zbog jedne stvari, nije kukulečenje, ali poslednjih 3-4 godine su ponovo priče počele da nalaze svoje mesto u srpskoj literaturi. Nažalost, do tada su bile godine kada su priče bile bukvalno literarni siročići, i kada nijedan izdavač nije hteo da izdaje, da štampa priče, i time dovodio niz, pa recimo tako, mladih pisaca, ne po godinama, već po broju napisanih knjiga i iskustvu situaciju, da ako želi da mu izdavač nešto objavi, to mora odmah da bude roman. A zapravo svi veliki pisci su počinjali pričama i razvijali se u romanu. I priča je zapravo na svoj način mali roman. Ja ponekad mislim da je mnogo teže napisati priču nego napisati roman, jer imate mnogo više prostora. Pa ako vam urednik iz romana izbaci 10 strana, vi još uvek imate roman. Ali ako vam iz priče izbaci 10 rečenica, to za priču zna da bude pogubno. Skoro da morate da je pišete ponovo.